kako su oni došli ovde. Ne znam tačno kad je to bilo, uglavnom to je verovatno bio negde kraj 17. veka. Postojbina ovih Tufekđića, ove grane, ove loze Tufekđića je neko mesto u Bosni, blizu Drine, trebalo bi očekivati da liči na ovo mesto, otprilike. To je kuća Mijata Tufekđića. Ovde je tvoja dedovina, Savo. Kraljevo je najveća teritorija u Republici Srbije po površini, 1530 kvadratnih kilometara administrativno pokriva površine, ali pored toga najznačajniji srpski kulturni spomenici poput Studenice, Žiče i ostalih kulturno-istorijskih spomenika nalaze se na teritoriji grada Kraljeva. A tvoj otac bio odličan, bio za primer, veliki radnik, vredan čovek. Znači, u celom svetu zvona zvone zbog Srba. Sedi pored Ibra, mažem kajmak na pogaču vruću. Na proplanku iznad mene vidim svoju kuću. Tu je otac nekad živeo, dok ne ode u sve.